Ima 24 godine, na završnoj godini Filološkog fakulteta u Beogradu na odseku za srpski jezik i književnost, a uz to već 4 godine uz pomoć porodice uspešno vodi radnju za proizvodnju gotovih jela. Ja generalno i volim da kuvam, tako da jednostavno srpski je moja prva ljubav, ali ovo je nešto usputno što sam umeđu vremenu zavoljela. A sve je počelo po zamisli Ivanine majke Ljiljane. Radnju su otvorili 2014. i od tada do danas zajedno su skuvali na desetine slanih i slatkih poslastica. Osnovna ideja jeste da to bude porodična firma u kojoj će učestvovati aktivno svi članovi moje porodice. Dakle, naša osnovna ideja jeste da našim mušterijama, sugrađanima, a posebno deci u školama, pružimo zdravu, kvalitetnu hranu. U međuvremenu mi smo proširili svoju delatnost, napravljanje domaćih kolača i torti i pravljanje cateringa, odnosno ulepšavanje slavlja. Prema Ivaninim rečima, uspešnu saradnju već godinama ima sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Najpre je završila kurs za samozapošljavanje koji organizuje ova ustanova, a nakon toga je kod Nacionalne službe za zapošljavanje konkurisala za sredstva za pokretanje biznisa. Trenutno je dvoje zaposlenih. Kad sam otvorila radnju, dobila sam subvenciju, što znači da neki početni kapital smo uz pomoć njih dobili. Kasnije Nacionalna služba je dodeljivala subvencije za zapošljavanje radnika, odnosno žena, i veoma je važno to što da se podržavaju žensko preduzetništvo. Ja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i sa njihovim radnicima imam odličnu saradnju. Dosta puta izašli su mi u susret i uvek mogu da se oslanim na njih u smislu pomoći, sugestija, raznih subvencija. Posao se vremenom razvijao i sada, kaže, nemaju problema jer imaju stalne mušterije kojima svakodnevno nude raznovrsne i kvalitetne obroke. Ja lično sam veoma zadovoljna. Mi planiramo otvaranje najverovatnije još jednog objekta u centru grada. Ovde je dobro što je ovo porodično naselje sa dosta kuća i takođe mnogo je važna blizina škole. Ja konkretno planiram da proširim još malo tu, da radim na poboljšanju zdrave ishrane u školama. Dostavljala sam užine u razne škole i to se dobro pokazalo. To su zdravi obroci i najvažnije mi je da deca budu zadovoljna i da negde širim tu sliku zdrave, kvalitetne domaće hrane. Kaže da ovaj posao nije ni malo lak i da zahteva dosta posvećenosti, ali je najbitnije da su mušterije zadovoljne. Ivana napominje da je i teško opstati u poslu, pre svega kada se govori o ženskom preduzetništvu. Važno je izboriti se za sebe, uvek biti u toku dešavanja, tražiti subvencije, sugestije, prihvatiti kritike i na taj način se izboriti. Da se trud isplati, govori i priznanje. Ove godine priznanje kapetan Miša Anastasijević Ivana je dobila za najbolji brend, knedlu sa šljivama. 2017. našla se među 24 kandidatkinje iz 23 kompanije za nagradu Cvet uspeha za ženu zmaja, koje najboljim preduzetnicama u Srbiji dodeljuje Udruženje poslovnih žena Srbije. To svakako mnogo znači, naročito ova nagrada Cvet uspeha za ženu zmaja. To je bila jedna predivna manifestacija u Madlenijanu u Beogradu. Ja sam se takmičila zajedno sa ženama koje imaju svoje preduzeće bukvalno i pre nego što sam se ja rodila. Tako da mnogo znači, naročito što sam bila najmlađa tamo, što smo dobili zahvalnice, nagrade i na taj način to doprinosi da ja još budem bolja i da se još više borim. I ovde neće stati jer najavljuje proširenje proizvodnje, a zaštitni znak će i dalje biti knedla sa šljivama.